Greh ima, kao i blagoslov, kao i sve, jedno vezivno svojstvo. Kada neko napravi greh prema nekome, on je vezao i sebe i njega tim grehom. To je jako važno da znate. Ako je neko silovu devojku, on je napravi strašan greh prema toj devojci. I taj greh će biti uvek neka vrpca između njih dvoje. Sve dok se ta vrpca ne prekine. Tu vrpcu mogu da prekinu ili ona ili on. Prekidanje vrpce greha je oproštaj. U oba slučaja. Ta devojka je činjenica žrtva tog gnusnog zločina. I ona nije ništa skrivila, ali ona na sebi nosi jednu vrstu mržnje prema tom koji je to učinio. Prezira, straha, svega onoga što mi kao deca Božja, pravoslavni hrišćani, ne bi smeli da imamo. Odista u očima ovoga sveta, ta žena koja je silovana će biti žrtva, njen gnev će biti potpuno opravdan i na mržnja prema tom silovatelju će biti opravdana. Ovaj svet će se upodobiti toj devojci, staviti na njeno mesto sebe, svoju decu, ćerku, suprugu, sestru i reći da je potpuno u pravu što mrzi tog čoveka. Ako je čovek pravoslavan, on će reći a taj čovek meni nije ni tražio oproštaj, zašto bi ja njemu oprostio? I tu dolazimo u jedno brzino kolo praštanja, gde ljudi žive sa jednim teškim stanjem u duši, jednom šizofrenijom, gde ti glava govori jedno, a srce ti govori drugo. Dok god čovek osjeća prema tom čoveku bilo šta, prezir, opravdan gnev, opravdanu mržnju, šta god, on nije slobodan. Bez obzira što on nije kriv. Nije ta devojka kriva što je taj čovek nju silovao. I zato je potrebno da ga otpusti. Šta znači to? Ja sam jednom prilikom rekao da mnogim ljudima kada oprostite date im priliku da vas ponovo iznova povrede. Zato oproštaj nije zaborav. Oproštaj ne sme biti zaborav. Zaborav je glupost. Ako vas pas ujede jednom i vi mu zaboravite da vas je on ujeo, uješće vas opet. Ako znate da je on takav, ali u sebi ne nosite mržnju prema njemu, onda ćete biti pametni i mudri. Tog psa nećete ubiti, ali će biti zatvoren ili vezan da više nikada nikoga ne ujede. Ali ćete vi biti ta sprega koja ga vezuje dok god vi ne odete od njega. Mnogi ljudi hodaju ovim svetom sa bolom koji su im prouzrokovali roditelji prilikom odrastanja. Svedok sam mnogo puta takvih ljudi koji su se i razboleli zbog grehova njihovih roditelja prema njima. Ako vi izaberete da se ne sjećate, vi ćete zapravo tu emociju potisnuti duboko, ali ona će i dalje postojati. Ta veza će i dalje postojati. Hodit ćete ovim svetom sa gnevom i prezirom zbog toga ili toga šta je taj ili ta prema vama učinio. Da li je se on pokajao ili nije, to je druga priča. Ako vam ta osoba priđe sa velikim pokajanjem, to je bar lako. Ako vas pozove telefonom, ako on se izvine zbog svakog zla koji vam je u životu naneo, onda ćete lakše oprostiti, jer onda ćete imati razlog da opraštate. Ali nas apostol Pavle uči drugačije. Uči da i ljudi koji ne veruju Boga vole one koji vole njih. Uči nas da mi koji smo Božji trebamo da volimo i one koji nas ne vole. Da je to podvig ljubavi. A kako voleti onoga ko te silovo, tuko, maltretirao, pljuvao, psovao? Ako se kaje, lakše je. Ako se ne kaje, šta ćemo onda?
Kako to nositi? Kako to oprostiti? Oproštaj je prekid konačni sa osobom koja vas je povredila i nije uslovljen sa tim da li se ta osoba kaje ili ne, nego sa tim da li ja želim da živim sa tim što je on uradio i da to i dalje nosim i da se toga i dalje sećam ili ne.